Novogodišnji praznici. Nova godina. Period slavlja i veselja, kupovine i darovanja. Volim taj period. Tada se kiti jelka, pišu čestitke, pakuju pokloni. Darujemo najmilije. Idemo u posetu. Družimo se i radujemo se novoj, lepšoj i uspešnijoj godini. Svako želi da mu sledeća godina donese puno zdravlja, sreće i uspeha. Puno osmeha, veselja, druženja. Svaka sledeća godina da donese radosti do neba, osmeha i lepih pesama.